Šokantan skandal koji je potresao čitavu javnost i pretvorio dostojanstvenu sahranu legende narodne muzike u apsolutni pakao, upravo je dobio svoj najbrutalniji nastavak. Ono što je trebalo da bude miran i tužan oproštaj od velikog umetnika, pretvorilo se u estradni rat neviđenih razmera u kojem niko ne bira sredstva. Šta se zapravo krije iza zatvorenih vrata estrade i da li je dugogodišnji sukob prešao sve granice ljudskosti? Kako je u stvari sve počelo? Ostanite sa nama do samog kraja ovog video priloga jer vas očekuju ekskluzivni detalji, svedočenja, tajni dokazi i izjave koje menjaju kompletnu sliku o ovom događaju. Ako želite da među prvima saznate apsolutnu istinu o kojoj svi ćute, obavezno lajkujte video, podelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama i napišite u komentarima čiju stranu vi podržavate u ovom estradnom ratu koji ne jenjava. Da li je ponašanje aktera na groblju opravdano ili je pređena crvena linija elementarne kulture? Vaše mišljenje nam je izuzetno važno, zato se aktivno uključite u diskusiju ispod videa dok analiziramo svaki detalj ove nezapamćene drame. Dan kada je Andrija Bajić ispraćen na večni počinak u aleji zaslužnih građana na Novom groblju, trebalo je da bude dan tuge, sećanja i dostojanstvenog opraštanja od čoveka koji je decenijama obeležavao narodnu muziku. Međutim, ono što se toga dana dogodilo pretvorilo je sve u pravi estradni cirkus, a mediji su zabeležili nekoliko neprijatnih scena koje su u potpunosti zasenile samog pokojnika. Iako su se okupili brojne kolege, prijatelji i članovi porodice, pažnja javnosti ubrzo je skrenuta sa tuge na skandal, a glavni akteri ovog događaja postali su Hasan Dudić, Atina Ferari, Era Ojdanić i Milena Plavšić. Ono što je na prvi pogled delovalo kao obična svađa dvoje sujevernih estradnjaka, ubrzo je otkrilo duboke podele, stare animozitete i nerazjašnjene odnose koji su tinjali godinama, a sve to pod budnim okom kamera koji su nesnimljeno beležile svaki pokret, svaku reč i svaki pogled. Najveći fokus i epicentar opšteg haosa bio je trenutak kada je javnosti dobro poznata Mala Cana, supruga i sada ožalošćena udovica pokojnog Andrije Bajića, postala posredna karika u sukobu koji je pevačica i starleta Atina Ferari prema tvrdnjama suprotne strane pretvorila u lični pakao za sve prisutne, a posebno za iskusnog pevača Hasana Dudića. Mediji prenose da je čitav incident izbio u trenutku kada su se na groblju susreli Hasan Dudić i Atina Ferari. Sve je počelo na izgled bezazleno, ali izuzetno javno, kada je Atina, poznata pevačica i starleta, prišla grupi estradnih velikana među kojima se nalazio i Hasan. Atina je došla na sahranu sa namerom da ispoštuje pokojnog prijatelja Andriju Bajića, sa kojim je, kako tvrdi, bila bliska posljednjih 15 do 16 godina, ali i da pruži podršku njegovoj supruzi Maloj Cani, koju poznaje gotovo isto koliko i njega. Kada je Atina primetila Hasana među okupljanima, krenula je ka njemu sa namerom da se pozdravi, jer je to, kako kaže, osnovna kultura, a posebno na mestu gde su svi došli da isprate preminulog kolegu. Međutim, kada je pružila ruku Hasanu, usledio je šokantan, hladan tuš. Hasan je odbio da joj uzvrati pozdrav, rekavši joj odlučno i javno: "Ti nemoj da se zdraviš sa mnom." Atina je, kako sama opisuje, ostala u šoku.
Nije mogla da veruje da čovek sa kojim je provela više od godinu dana pod istim krovom u realitiju, sa kojim je išla na festivale, koncerte, snimanja, ručkove i večere, odbija da joj pruži ruku na tako osetljivom mestu. Ipak, svesna mesta i trenutka, Atina je odlučila da ne pravi scenu, već da se samo okrene i ode, ne želeći da naruši dostojanstvo oproštaja od svog prijatelja Andrije. Međutim, ono što je Atina prećutala na samoj sahrani, nije mogla da prećuti kada su mediji počeli da prenose vest o sukobu. U svom obraćanju Atina je detaljno opisala ceo događaj, naglašavajući koliko je njeno iznenađenje bilo veliko, jer između nje i Hasana nikada nije bilo otvorenog sukoba. Ona je istakla da su živeli pod istim krovom više od godinu dana tokom realitija, a posle toga su se redovno družili, išli na festivale, koncerte, snimanja, ručkove i večere, te da su proveli mnogo trenutaka zajedno. Poslednji put, kako je rekla, videli su se u januaru iste godine na muzičkom festivalu u Bijeljini, gde su se slikali, šalili, dogovarali ručak i sve je bilo normalno. Zato joj, kako je navela, nije jasno šta se u međuvremenu dogodilo da bi Hasan tako drastično promenio svoje ponašanje. Atina je posebno naglasila da nikada u životu nije prva izazivala sukobe, da se jedino brani kada je neko napadne, ali da nikada nije bila ta koja će prva da napada, pravi skandale ili izaziva probleme. Ona je dodala da je na sahranu došla u crnini, tužna i potresena, samo da isprati prijatelja, a sada se priča o tome da je nekome zasmetala njena garderoba, dok su drugi ljudi dolazili u različitim izdanjima i njima niko ništa nije rekao. Došli smo da ispoštujemo prijatelja, a ne da pravimo skandale. On je očigledno želeo da se zakači za mene. Ništa mi nije rekao nakon toga, a i da jeste, meni je to važno, kao kada pustim vodu u WC šolji. Ne može da me uvredi čovek, zato nisam povređena. Od današnjeg dana on je za mene mrtav. Neću mu doći ni na sahranu. Ispao je nevaspitan i prosto đubre, puno kompleksa, mržnje i sujete. Ni brat ga nije podnosio i govorio je da nije dobar čovek i prijatelj. Nakon svega usledile su uvrede, klevete i izmišljotine o meni. Imam i glasovne poruke. Čula sam i pretnje da će mi iščupati jezik. Ja nisam nikoga vređala niti sam želela sukob, samo sam ispričala ono što se dogodilo. Smatram da je osnovna stvar u takvim situacijama pružiti ruku i pokazati poštovanje, posebno na mestu gde smo došli da ispratimo čoveka koji je preminuo. Istakla je Ferrari. Svoju stranu priče međutim izneo je i Hasan Dudić, i to ni manje ni više nego oštro i bez imalo kajanja. Hasan je u razgovoru istakao da je njegovo pravo da odluči koga će pozdraviti i koga neće, te da ne smatra da je uradio bilo šta pogrešno. On je Atinu nazvao budalom, rekavši da ljudi daju na značaju jednoj budali koja manijači i stoji na grobarskoj kapiji, gleda ko ide da bi se slikala. Hasan je objasnio da jednostavno nije hteo da joj pruži ruku zato što nije zaslužila, zato što je bezobrazna, iako ju je, kako je rekao, ranije žalio i uvek bio fer prema njoj. Međutim, kako je istakao, Atina nije njegov kolega, već jedna budala i njegovo je pravo koga će pozdraviti. Hasan je posebno naglasio da ga nije uznemirilo samo to što je Atina javno negodovala nakon događaja, već i činjenica da je ona u svoju priču uplitala njegovog pokojnog brata, legendarnog Šabana Šaulića. Opanjkava kolege. Bila je nekoliko puta u društvu mog brata i sada pominje takvu jednu veličinu,
i upliće u sve ovo. 100 ljudi na groblju. Pričamo ozbiljne stvari. Dolazi obučena kao cirkus. Nije zaslužilo da joj pružim ruku, naveo je Hasan, jasno dajući do znanja da je spominjanje Šabana prelomna tačka koja je njegovu ljutnju pretvorila u otvoreni prezir. Hasan Dudić je u svom obraćanju medijima otišao i korak dalje, ne birajući reči kada je u pitanju Atinin izgled i njeno ponašanje. Na komentare koji su se odnosili na njegovu sopstvenu garderobu, Dudić je uzvratio sa porugom rekavši: "Moj šešir košta više nego sve na njoj. Ona nosi suknje kineske od 3 evra. Ispod mog nivoa je da pričam o njoj." Ovom rečenicom Hasan je želeo da pokaže svoju superiornost, kako u finansijskom smislu, tako i u umetničkom. On je istakao da ima 56 godina radnog staža, da je istaknuti umetnik koji je komponovao više od 2000 pesama, te da je ispod njegovog nivoa da se bavi nekim poput Atine. Hasan je dodao da Atina ogovara sve redom, napada i ujeda, te da je napadala i Acu Lukasa, a sada spominje i njega. Također je demantovao navode da joj je pretio rekavši: "Ja nemam vremena da imam posla sa kojekakvima. Ako nađete da sam joj pretio, ja ću staviti glavu, neka me obese." Hasan je opisao i sam trenutak susreta na sahrani rekavši da je pričao sa svojim drugom, Ljubom Lukićem i nekoliko velikih muzičara kada je Atina prišla i stopirala razgovor, što je on ocenio kao izuzetno nekulturno, posebno na groblju. "Gde to ima? Jednostavno neću da te pozdravim. Neću sa tobom da razgovaram. Zamislite, pričate sa vašim kolegama i neko vam prekida razgovor. I to na groblju. Ne mislim da me ljudi povezuju sa kojekakvima. Nije moje društvo," objasnio je Hasan. Osvrćući se na njihov raniji susret u Bijeljini, Hasan je istakao da je tamo Atina prišla njegovom stolu, a nikada on njenom, te da se srami njene sramote. Dodao je da je svaki dan u novinama i na televiziji, te da se pita ko je ona u odnosu na njega. Dudić je rekao, odnosno ponovio svoju tvrdnju da je Atina došla na sahranu samo da bi se slikala, rekavši da je vrebala na koga će da se nalepi, da se hvata za najveće, ne bi li se pisalo o njoj, te da je došla u mini suknji. Naglasio je da se on obukao prikladno, da nije došao da se slika, već da ispoštuje Andriju Bajića, koga zna 45 do 50 godina. "Obukao sam se prikladno. Nisam se nametao. Stavio sam naočare i šešir. Ja nisam došao na sahranu da bih se slikao, a nemam vremena za takve kao što je ona. Ne želim da joj dajem na značaju," rekao je Dudić. Atina Ferrari međutim nije ostala dužna na ove teške reči. Nakon što je Hasan izneo svoju verziju događaja, Atina je ponovo progovorila za medije. Ovoga puta sa još više detalja i emocija. Ponovila je da je došla na sahranu da se oprosti od svog prijatelja Andrije Bajića i da zbog njegove supruge Male Cane, sa kojom je, kako kaže, bila bliska posljednjih 15-16 godina. Atina je opisala njihov odnos kao pravu ljubav, rekavši da je ona bila svedok njihove veze, da su išli zajedno na ručkove, da je bila kod njih, da su se družili i provodili mnogo vremena zajedno. Istakla je da ne može da kaže ništa osim onoga što je videla svojim očima, te da ljudi mogu da pričaju šta žele, ali da je ona bila svedok njihove ljubavi. Govoreći o sukobu sa Hasanom, Atina je navela da joj nije jasno zbog čega se toliko naljutio.
posebno jer su, kako tvrdi, ranije imali korektan odnos. Opisala je trenutak kada je prišla kapeli, sačekala da se završi opelo, a onda joj je kolega rekao da je Hasan tu i predložio da mu se javi. Atina je prišla, pružila ruku bez ikakve namere da razgovara ili pravi scenu, a on joj je rekao: "Ti nemoj da se zdraviš sa mnom." Bila je u šoku. Nije htjela da pravi skandal, jer nije bilo ni vreme, ni mesto da pita zašto i zbog čega, već se samo okrenula i otišla. Dodala je da ne može da veruje da čovek nije mogao da joj pruži ruku, te da misli da je namerno tako odreagovao i da je želeo da se o tome priča. Ono što je dodatno uznemirilo javnost jesu navodi Atine Ferrari da su nakon njenog javnog oglašavanja usledile uvrede i klevete i izmišljotine, ali i pretnje. Ona je otkrila da ima glasovne poruke u kojima se čuju pretnje da će joj iščupati jezik. Ovi navodi su odmah izazvali burne reakcije, jer pretnje fizičkim nasiljem nisu samo običan estradni sukob, već prelaze u sferu ozbiljnog ugrožavanja bezbednosti. Istakla je da nikoga nije vređala niti želela sukob, već je samo ispričala ono što se dogodilo, smatrajući da je osnovna stvar u takvim situacijama pružiti ruku i pokazati poštovanje, posebno na mestu gde su došli da isprate čoveka koji je preminuo. Dudić je međutim ostao pri svom stavu, odbijajući da prihvati bilo kakvu odgovornost za navodne pretnje, te je ponovio da nema vremena da se bavi sa kojekakvima. Da bi dodatno pojačala svoje argumente i demantovala Hasana, Atina Ferrari je odlučila da uzvrati na najefikasniji mogući način. Putem društvenih mreža, gde je objavila fotografije koje su poslužile kao neoboriv dokaz njenog prijateljstva sa pokojnim Andrijom Bajićem i njegovom suprugom Malom Canom. Na svom Instagram profilu Atina je podelila zajedničku fotografiju sa Andrijom i Canom uz poruku direktno upućenu Hasanu: "Evo ti, Dudliću, pošto si jako neinformisan. Veći prijatelj sam ja sa njima nego što bi ti mogao da budeš ikada." Ovom objavom Atina je želela da razbije narativ koji je Hasan plasirao da je na sahranu došla samo da bi se slikala, pokazujući da je decenijama bila bliska sa pokojnikom i njegovom porodicom. Ova fotografija je predstavljala neoboriv dokaz da iza njihovog odnosa postoji istorija koja seže preko 15 godina. Atina je također objavila i zajedničku fotografiju sa Hasanom uz opis: "Kada je neko veliki čovek, on ti da i bubreg i kosu. Kada je neko nečovek, on ti ne pruži ni ruku." Ovim potezom Atina je želela da pokaže licemerje Hasana, koji je ranije bio sa njom u korektnim odnosima, a sada je javno ponižava na najgori mogući način. Međutim, sukob na sahrani Andrije Bajića nije se zaustavio na obračunu između Hasana Dudića i Atine Ferrari. Kamere su zabeležile još jedan žestok verbalni sukob, i ovoga puta između pevačice Milene Plavšić i pevača Ere Ojdanića. Incident se dogodio kada je Milena prišla Eri dok je davao izjavu novinarima i pozvala ga da prekine i udalji se od kamera jer je počelo opelo. Era je na ovaj naizgled dobroćudni savet reagovao burno, pretivši joj da će nositi duplu crninu ako on progovori o njenim tajnama. "Neću da idem, imam šta da kažem. Eto vidiš, izaziva me moja koleginica Milena Plavšić da iznesem tajne stare 50 godina. Obukla bi još jednu crnu bluzu kada bih ja progovorio. Ona će mene da uči," rekao je Era, otkrivajući da među njima postoje decenijske,
neraščišćene stvari. Era Ojdanić je također otvoreno iskazao svoje nezadovoljstvo ponašanjem udovice Male Cane, koja je, kako je rekao, stajala odvojeno od pokojnikovih naslednika, ćerki i unuka i tražila od sveštenika da iznese svoje žito, a potom zabranila svima da idu uz nju u tužnoj povorci. Era je na ovaj potez reagovao sa gnevom, što dodatno komplikuje već složenu porodičnu dinamiku u kojoj se Mala Cana našla na udaru kritika da se ponaša neprimereno kao udovica. Era je rekao da je Mala Cana tražila da sveštenik iznese njeno žito, što je on doživeo kao nepristojno i arogantno ponašanje, te je rekao da mu to nije bilo jasno. Ovaj incident je otkrio da je Mala Cana, umjesto da bude ožalošćena udovica koja žali za mužem, postala centralna figura još jednog skandala, jer njeno ponašanje nije naišlo na odobravanje kod nekih kolega. Povezanost Atine Ferrari sa pokojnim Šabanom Šaulićem dodatno je zakomplikovala čitavu situaciju. Atina je ranije u intervju za medije otkrila detalje svog odnosa sa velikanom narodne muzike. Kako je ispričala, Hasan Dudić ju je upravo odveo kod Šabana u Krčedin da se upoznaju. Atina je tvrdila da je Šaban počeo da joj se udvara, da joj slao poruke i obećavao kule i gradove, donosio poklone, čak i pisao pesme za nju. Ona je ispričala da je prvo veče bilo sve u redu, ali da je vremenom Šaban počeo da je muva, da joj šalje poruke, da joj obećava kule i gradove. Pitao je da li voli skupoceni donji veš, parfeme. Atina je na kraju odbila njegove udvaračke namere, jer nije imala želudac da na taj način postane zvezda, ali je istakla da je Šaban uvek bio gospodin prema njoj. Ovo otkriće baca potpuno novo svetlo na Dudićev bes. Atina je naime koristila svoju povezanost sa Šabanom da opravda svoje prisustvo i svoj autoritet na estradi, što je Hasana kao čoveka koji danas čuva uspomenu na brata izuzetno iznerviralo. Hasan je u svom obraćanju medijima više puta naglasio da Atina opanjkava kolege, da je bila nekoliko puta u društvu njegovog brata i da sada pominje takvu jednu veličinu i upliće u sve to. Činjenica da je Atina priznala da je bila predmet Šabanove pažnje, dok Hasan to vidi kao njeno korišćenje bratovog imena za ličnu promociju, predstavlja srž njihovog dubokog neslaganja i lične uvrede. Dudić je više puta ponovio da Atina udara nisko, da nije njegov nivo, te da piše svašta i koristi njegovo ime, dok je on prema njoj bio čovek. Jedno je sigurno, estrada je pokazala svoje pravo lice, gde ni smrt ne može da pomiri zavađene duše. Sukob između Hasana Dudića i Atine Ferrari, kao incidenti sa Erom Ojdanićem i Milenom Plavšić, otkrili su duboke podele koje vladaju među estradnim umetnicima. I dok su mediji utrkivali se u izveštavanju o tome ko je koga uvredio, ko kome pretio i ko je koga spominjao, javnost je ostala podeljena. Svi detalji koji su izašli na videlo stvorili su sliku o estradi koja je daleko od glamurozne. Ono što je ostalo nakon sahrane Andrije Bajića nije samo uspomena na njegovu muziku, već i gorak ukus skandala koji je izbio na njegovom grobu. Na kraju ono što je sigurno jeste da je sahrana otkrila sve prljave tajne estrade. Dakle, javnost je ostala podeljena. Jedni podržavaju Hasana smatrajući da je u pravu što brani čast svog pokojnog brata Šabana Šaulića. Drugi veruju da je Atina neopravdano napadnuta i da je ona žrtva u ovoj priči.
Treći pak smatraju da je Malac Ana glavni akter jer je svojim ponašanjem stvorila atmosferu u kojoj je ovakav skandal bio neizbežan. Ono što je sigurno jeste da će ovaj događaj još dugo biti tema razgovora, ne samo na estradi, već i među običnim ljudima koji sa zanimanjem prate živote svojih omiljenih zvezda. I dok se prašina polako spušta, svi se pitamo da li je ovo kraj ili tek početak novih skandala koji će potresti estradu. Jedno je sigurno, estrada nikada nije bila dosadna, a ovaj događaj je to samo potvrdio. Šta vi mislite o svemu ovome? Vaše mišljenje obavezno napišite u komentarima. Lajkujte i podelite video kako bi se što više ljudi uključilo u ovu diskusiju.